Bila u nekih dečaka šaljivčina baka i pravila se često gluba. Kad joj unuci reknu, bako, bojimo se čurka, ona odvrati brzo. Šta? Šta kažete što ste rekli? A, došla ujka! Ne, bako, nije došla ujka, nego se bojimo čurka. Jao, dosadila vam velika žmurka. Upa, vi se, deco, igrate šugi ili koja igre drugi. Ma, bako, nije nam dosadila žmurka, nego se bojimo čurka. A tek vas sad razumem. Veli baka na muku dečaka. Videli ste kraj reke šturka? Bako, nismo videli šturka, nego se bojimo čurka. Jao, i deco, pa što mi ne kažete tako? Sreli ste, znači jutro stevicu promo čurka? Bako, nismo sreli promo čurka. Niti nam je došao ujka i niti nam je dosadila žmurka, nego se bojimo čurka. Našega starog povrana. E, tek vas sad razumem. Srušila se na reci brana. Bako bre, nije se srušila brana, nego se bojimo čurana. Eto, vidiš kako sam gluva. Nego, jel hoćete jabuku sirmana? A uglas je ova dečaka. Divno čuje naša baka.